ulazi, znači, Jelen u bar u kafanu i nosi naočare ovako za sunce. Dobrodošli narode u još jednu Skincraft Svet epizodu. Vjerojatno se pitate zašto stojim ovdje kao Amazon u ovom lišću, ali reći vam da je to danas isključivo zbog rada koji ću raditi. Kao što znate, ja se bavim tetoviranjem već 9 godina. Već svih ovih 9 godina ja pokušavam da dam svoj maksimum, svoj best, bukvalno da vam dostavim što jači kvalitet, što interesantnije motive. A danas pomeramo granice. Ko bolje da mi pomogne u tom pomeranju granica nego moj prijatelj Milan Petković? Ja samo da završim izvini, pričam sa Ketom. Ne, neću vas prekidam. Da, Skincraft iz Beograda. Gde si, Keti, nisam te prepoznaje, što si lepa na toj slici. Dobro, čekaj, izvini, pričam na video call, prekidaš. Reći ću mu, da, on je najbolji u Srbiji trenutno. Da. Važi, ljubim te, ćao. Izvini, zovu me, brate, iz Miami, cimaju me. Za tebe, brate. Kaže Cat Von D. Chula, brate, radiš i ti, krenuo si YouTube i to i hoće da dođe ovdje da uče, brate, da dođu ovdje da uču. Što ti ne bi učio malo tetoviranje, a? Znaš šta mi je palo na pamet? Šta fali, buraz, istetoviran si, vidi, mogu bi da budeš, brate, neki... Pet von Karaburmi. Petko, reci nam, prijatelju, šta ćeš ti raditi danas? Sad tetoviram indijsku prostitutku. Šalim se. Indika, lepa je Indika neka, razumeš, neka tamo. Ko zna čime se bavi, brate, ko zna? I negde smo izbunarili. Izbunarili smo, ko zna čime se bavi, ne daj Bože da saznam čime se bavi, znači te ono... Znaš čime se bavi, brate? Čime? Kao i većina devaka. Modelinu. Da. Kao i pola zadruge. Danas radimo Petkovu Indiku, ja sam mu poslao ovu sliku. Pitao me šta hoćeš da tetoviraš, dao mi je punu slobodu. Da. I ja rekao, nešto da ne, ovo, sativicu jednu, puknemo na ručicu. Kaži mi, hoćeš... Sativicu na ručicu. Hoćeš i ti da se poigraš sa mnom malo? Poigraj se sa mnom malo. Hoćeš ti sa mnom malo da se poigraš? Ni manje ni više, ajde da ne dužimo priču. Odo ja gore da pripremam dizajn za Petka i da vidimo kako dečko trpi bol. Ovo što vidite ovde, ja sam najveći retard na svetu jer za mene nije bela odeća, tako da idemo da uradimo nalepnicu, stiker na moju ruku. Da oblaka, sunce sjajno sija iza oblaka, čija, sinoćas čija. Već si krenuo da me živciraš, neš me dekoncentrirat. Obrije me i ribicu. Mislim, ribicu kao ribu, znaš, obrijaju. Da. Imao sam trip, šta će biti kad mi djeca dođu u studiju, kad krenu da mi čačkaju i sve, ali... Evo šta će se desi. Pripremi se na ovo! Sad ću da postanem Hulk! Kako kaže Zmajan Šipova? Da ja vama kažem nešto, gospodine Mariću. Žene nikad nisu bile ni ponašavane, nikad. Niko od nas ne bi trebalo šeta Savu. Naročito ne ti, Bobo. Mnogo toga zavisi od tebe. Milane Petkoviću, u društvu našem zvani Petko. Kako si, prijatelju moj? Šalim se, dobro sam, brate moj, odlučio sam da ti dozvolim da po 100. put dodiruješ moju kožu. Treći zapravo. Zadnji put kad si pominjao Petko, ti si zapravo veliki zavodnik. Ne, to si pobrkao, pomešao si me sa Mateom. Aha, ti si romantik ovoga grada Beograda.
Šta radiš, Petko? Radim, pevam, radiš, snimam pevaš? svašta nešto, spremam, to ćeš da vidiš, to će biti iznenađenje. Jedva čekam, iskreno, tako da bit će tu svega i svačega. Ali uglavnom radim i snimam i tako. Milan ima jako interesantnu priču, nije počeo da se bavi muzikom, ajde da kažemo, na svakidašnji način. Gde su ti bili prvi nastupi? Početci, moji prvi nastupi, početci su bili u ulici Knez Mihajlova, to je bila moja bina. Dnevno prođe 1 milion ljudi kroz Knez Mihajlovu, tako da otprilike dnevno me je slušalo 1 milion ljudi. Ja sam Maretanu i Arenu sve zajedno i ovo Sava centar pusti. Dugo sam svirao kad i svi muzičari, to je preko dana. Onda sam skontao da je prevelika gužva preko dana, prvo previše izvođača ima u Knezu, drugo previše ljudi ima i preveliki je žagor i onda se ne čuješ toliko. I mnogo sam više zarađivao uveče kad dođem od 11, jer tad krenuo da se vraćaju zaljubljeni parovi sa Kalemegdana, muž, žena, dete, šetaju Knezom i onako već je poluprazno, nema nikog od muzičara, svi su u kućama, jedini sam ja. I nekako sav fokus je na mene, a i nije toliko bučno, mogu da se čujem, razumeš? Nisi se brinuo da će, ne znam, neko da dođe da ti pravi probleme, da ti uzima Pa ne, jesu, pare koje uzimali si... su, uzimali su mi, da, uzimali su mi, tipa, bile tu neka grupacija Roma, ja sviram, oni protrče i samo pokupe pare iz torbi. Planiram jednog dana, kada budem bio onako ozbiljna pevačka zvezda, da napravi jedan dokumentarac kao što je Dino Merlin napravio. Milan i ja smo se upoznali u realitiju, ali pre nego što je došao u reality, tvoje prvo gostovanje je bilo u Pinkovim zvezdama, koji se sećam sa mojom sestrom Sarom. Da. I kako ti je to bilo iskustvo? Znaš kako, tad sam stekao tu neku prvu popularnost i krenuo sam da radim malo ozbiljnije. Tako da, eto, to je, mislim, lepo iskustvo, generalno, treba svako da ga pruži. Jel ti pomogao taj format kao Pomogao su mi Pinkove oba zvezde? formata, i Pinkove zvezde i reality, sve mi je pomoglo, iskreno. Bio sam na Milanovom nastupu pre nekoliko dana i stvarno je bio napravio čovjek bum. Maša i ja smo ovako sedeli u prvim redovima kao zaljubljeni pari, kako ti će ovako slušali. I pili ste vino, da. Kakav ti je bio boravak u realitiju? Mnogo je bilo teško, iskreno, ne mogu reći da ti opišem koliko mi je bilo teško i iskreno, ne znam, Mate i svaka čast, njega su zvali, on je ušao opet mene, ne znam koje pare da su mi ponudili, da su me zvali opet uđe, ne bi mogu da uđe. Šta ti je najteže palo tamo? Hrana i spavanje, brate, to mi je bilo, Tamo, brate, jedem one obroke koji, mislim, što kupimo mi, naravno, ali, znaš... Nije dovoljno za mene, da. Čoveka nije dovoljno da je stao ovdje u studiju. Tako, ništa ne mogu stolicu da stanem, brate, si lud. Reci mi, s kim si ostao u korektnim odnosima iz reality? Ostao sam sa Mateom, sa Candyjem, Pandom, ona naša ekipa, Filip Đukić, tebe ne mogu vas mislim očima, bukvalno prejedan si lik, ali ajde. Nemoj da pojačaš, ne, šalio sam se, nema, molim te, ne. Tretiraš me ovde iza kamere, pretiš mi pištoljem, evo Maša drži pušku uperenu u mene, znači... Sa kim nisi bio dobrim odnosima u Zabrici? Koja ti faca neće nedostajati sigurno? Tipa par ljudi koji mi ne bi nedostajali zato što karakterom mi ne odgovaraju ni u kakvom smislu, niti mi prija njihova energija, to su Maja Marinković, ne znam, ko je još bio, uglavnom su isti kao i tebi, brate, ljudi koji nam ne prijaju, isti ljudi otprilike. Koja ti je bila najturbulentnija veza u realitiju? Moja sigurno nije. Smije mi se i Hulk mi se smeje, brate. Nisam imao rimu, brate, u reality. Dobro, bolje da nisi imao neku, nego da si imao neki koji sam ja imao, tako da... A reci mi, kako ti je mišljenje o Snajki? O Anđeli? Delo mi je vrlo onako simpatično i normalno. Jel da su lepe stvari? Jesu, za sada, ali za sada. Who knows, shit can happen very easy, you know. Imam sad jedno pitanje za tebe. Pitaj slovo. Je opasno ako prelaziš mašinicom preko mladeža? Vidi, iskreno nije ako prelaziš preko onih sitnih. Dobro, Zato a što na primjer ova je ovde?
Pa zaobići ćemo ga. Da. Zaobići ćemo, nećemo da gazimo baš preko tog montaža. Okej. Kao Bravo, svaka dobra indika imaće po neki Bravo. maneštić. Ali ti pomogla zadruga na kraju Jest. što se karijere tiče, što se pevanja tiče? Jeste, baš dosta, brate, iskreno, zahvalan sam na tome. Doduše, znaš kako, ja se nisam izblamirao mnogo, brate. Mislim, nije skroz se izblamirao. Smeće, jedno. A se sjećaš kad sam uvao Nino Babić? I sjećaš kad sam uvao Natišu Radan? Jo, kad te bude gađalo bevom, znači. Da. I kad ćeš izbaciti neku novu pesmu? Pa očekujte oko nove godine neko ludilo mozga, ali baš ono ludilo svih ludila. Ono, 22 je pokidala, ali ovo će da bude baš ono ludilo. A možeš da nam kažeš kakvo je to ludilo u pitanju? Pa ne, ipak želim da budem onaj lik koji će da kaže kao sačekajte kao da vidite me. Kako ti ide TikTok? Dobro je, imam za sada 63.000 pratioca, imam 1,3 miliona lajkova, svi klipovi mi grme, ono, ide gas, a dobro, ja snimam zanimljiv kontent, brate, ja snimam i pevanje, i džuskanje, i beatbox, i sve ono što znam da radim, svi moji talenti su ubačeni u to, razumiješ, i skečevi neki, i onda to ljudima bude zanimljivo. Jel imaš neku devojčicu možda da ti se sviđa sa TikTokom? Ne, ima puno ženske, ima sve. Neka za koju bi volio da te zaprati. Ima, brate, ali neću da odajem, znaš zašto? Previše sam bitan. Mnogo će da se naloži, poslije će da mi se baci pod noge, ja to ne volim. Ajde baci neku glupu foru. Kako se zove Sara koja je naporna? Smara. Ja, kako se zove Petko koji ne dolazi tako često kod tebe? Retko. Znate zašto Vlasi peru kosu samo biljnim šamponom? Zato što regeneriše vlasi. Ulazi, znači, Jelen u bar u kafanu i nosi naočare ovako za sunce. Dolazi do Šanke, kaže, a Šanker briše čašu i leđima okrut ne vidi, razumiješ. I Jelen mu kaže, brate, daćeš mi jedno pivo. Šanker se ovako okreće ka njemu, ovako. I ovako kaže, jebote, ja imam pivo sa tvojim imenom i tek vidiš Jelen. Da li moj? I finish, brate moj. Oh my god! Ovo je potrajalo, čovječe, ovo je potrajalo. Isuse Hriste i svi sveci na nebu, hvala vam za snagu. Nemoj da se đubre, Ne! Boli me! Ajde, pogledaj. Cepaj. Moguće! Jel realno ovo, bre? Tebra, zaljubio sam se u ovu devojku. Tebra, samo ću daj mi ruku. Daj mi ruku tvoju ruku mi daj. Ruku. Moj master. Goodbye, hvala vam na Skincraft svetu i što ste gledali, vraćam se nazad do kućicu. I to je to, narode, za danas. Ja sam žirafa. Prsti smo. Ispomerali smo granice na maksimum, totalne. Jedan lišli svoje majice. Eto, beži kući. Evo, idem. Ajde, vidimo se, čao. Narode, hvala vam što ste gledali Skincraft svet, još jednu epizodu. Hvala vam što ste izdržali ovu mazgu ovdje, moju mazgu. Subscribeujte se, lajkujte, šerujte, zapratite me na Instagramu Filip Tattoo, zapratite studio Skincraft Tattoo, zapratite ovog ovdje gospodina Milan Petković. Official, nema za Da, on je oficijalno, on nema zabrance. Imam kvačicu ono plavu. Ide gas, i to je nisam platio, dobio sam je. Goodbye, motherfuckers!